Ćao svima ljudi, dobrodošli u novi klip. U današnjem klipu ćemo ljudi da pričamo o Škodi. Znate svi Škodu koja je gledala klip od vas. Škodu koju smo kupili umjesto Peugeot. To jest u zamenu smo uzeli Škodu. E, sad ću da vam kažem, brate, mišljenje za tih koliko imam, 2-2,5 mjeseca, ne znam nije tačno. Da vam kažem, da vam ispričam sve o njoj. Moje mišljenje, pa ono, da vidite šta, kako me služi za tih 2-2,5 mjeseca. Pošto ste mnogo od vas pisali da je to sranje od auto i tako to, pa evo čisto da vidite realno kako stoje stvari, brate, pošto ja to za Škodu može da priča samo onaj ko ima, brate, ne može da priča onaj ko nešto misli o tome, zato što mora probaš nešto da bi znao, brate, pouzdano da li je to istina ili ne. Ovako, jedini, odmah ću vam kažem, jedini problem koji mi se ne sviđa kod nje, znači ono jedini, da kažem dva problema, jedan je banalan, a drugi je onako solidan. Potrošnja, brate. Ja sam, znači, Peugeot, mi se nije sviđalo to što je velika registracija, jer je 2200 kubika, registracija 600 eura, a i potrošnja je velika, znači potrošnja mu je bila blizu 10 litra, brate, dizel. A ovaj ima potrošnju nekih 7-8 litra, što mislim da je mnogo za 1400 kubika, ali, brate, jedino što je dobro registracija, to je 15-16.000, to je nekih 130 eura, brate. Tako da, po meni to je, znači, jedini problem koji ima, to je potrošnja. Ali taj problem će se reši kad se bude ugradio plin, jer po meni, brate, najjeftinije vožnje je jedan plin. Jeste ugradnja skoro 400 eura, ali, brate, ti bukvalno miran si 10 godine, jer posle 5 godine treba se uradi opet atest, to je valjda 50 eura, ne znam kako veše, 5-6.000. I, znači, i posle 10 godina treba se zameni boca i ceo neki tu vitalni delovi tog sistema za plin, tako da to je posle košta oko 150 eura, ali uglavnom, plin, brate, uvijek je duplo jeftiniji od benzina. A od ovaj od 100 oktana, brate, je više duplo, tako da od 100 oktana je desetak dinara skuplji. Tako da, ljudi, kad se bude ugradio plin, pošto još nisam ugrađivao, nemam pojma još se nešto razmišljam, ali kad se bude stavio plin, to je full. Inače, ljudi, ostalo. Sad je, da kažem, malo jeftinije vožnje nego sa Peugeotom. Peugeot je, znači, rasturao gorivo, a ovdje je sad jeftinije, znači to je bolje trenutno, ali malo onako, malo bolje. A registraciju da ne pominjem. E sad, ostalo, ljudi. Znači, ostalo sve, klima, svi ovi, sve funkcije, znači jedini problem koji ste vidjeli da sam imao, to je onaj osigurač, brate, osigurač za struju neku je se bio pokidao. I onda smo stavili nešto kao žica, da ga pojačamo malo jer je, fabrički je slab, tako da na svaku drugu Škodu to trgu, tako mi majstor rekao, inače majstor mi je drugar, tako da sigurno neće zajebe, tako da to je bukvalno problem na svaku Škodu, ali to je rešeno trajno, bukvalno, znači od tada, eto, uopšte nikakav problem nisam imao. Tako da, eto, to su ti neki problemi, da kažem, tri problema koje će da se reše, eto, kad ugradi plin, registracija, to nema ništa. Ovo je rešeno za taj osigurač. Ljudi, ja drugi nikakav problem nemam sa Škodom. Ovi koji se pozadi voze, kažem, malo se klima. E sad, moguće da je tu neki amortizer loš, da je slab ili da je popustio, ja uopšte ne znam ti amortizeri kako funkcionišu tačno i kako se provali da ne radi, ali kad se pređe brzo preko neke preglavice, onda desi se da se mnogo ovako zaljulja auto. Ali sad ja to napred ne osjećam toliko, vidim pozadi da se zadnji kraj dosta ljulja. Ali brate, to bukvalno usporiš na preglavicu i ti ne osjetiš to. Tako da i to ne kapiram kao neki, da kažem, problem, mislim, ono. Baš mi briga, ja se vozim napred, brate, ja redko kad se vozim nazad, tako da meni ne smeta. To nije moj problem, to ne krešava ovi koji se voze pozadi. Ja bih spustio ovdje 200 eura i ja ću za mene, to nije mi problem. Zemam se, ništa ljudi. Eto, znači, opet kažem, klima, na primjer, funkcioniše perfektno, doduše, eto, jedino to što mi se ne sviđa kod ovaj auto jer je dosta slab. Bukvalno klima kad se uključi dosta ga optereti i izgubi snagu, brate, mnogo. Najveći problem sam imao kad smo se vozili petorica i to svi smo bili malo onako kao ja, gabaritni. I, brate, uključili smo klimu po grad. Brate, uprvo sam ga vozio sve. Bukvalno uprvo, znači nema dušu da ide. Znači, vrućina je bilo, morali smo klimu uključimo. Ali i velika težina u automobilu, kad smo nišli na uzbrdicu, brate, uprvo sam morao prvaci, nema dušu da ide. Tako da je bemniga, da li je to, da li i tu ima neku falinku, ne znam stvarno, ali ono, pojma nemam, ja ne vidim druge falinke koje ima, znači to je ono, ostalo je sve, brate, sve okej, znači u odnosu na Peugeot, Peugeot me dosta, neke stvari su me nervirale, da kažem, nešto, ono, imao je neke falinke, a ovo, brate, eto sad možete da kažete ko sve, šta mislite o Škodama, brate, za Škode, ja stvarno ne znam, ova možda je očuvana, možda nešto, možda je, ono, da je pažena, da nije maltretirana i tako to, ali, brate, meni se čini da uopšte nije iščukana, brate, uopšte nije, ono,
ništa nije oštećeno, dakle, mislim da nikad nije ni udarana. Tako da ono, po meni je dosta, da sam dosta dobro prošao. U odnosu na Peugeot što sam znao, znači da je Škoda dosta bolja toga, od njega. Kako da kažemo, od ono auto, kako neki kažu, brate, ja ne znam, od ona kola. I ništa ljudi, to je bilo to. Hvala što ste gledali. Opalite, subscribe jedan, čisto onako, ako... E, zaboravio sam da vam kažem, nikad u životu vam to nisam rekao koliko ja mogu da se setim. Kliknite me na zvonce, ono, šta god to značilo to zvonce, nemam pojma, ali kliknite na njega, jebi ga, nemam pojma. Svi traže sigurno nešto vredno, nemam pojma, nebitno. Ako hoćete kliknite, ako ne mora, subscribe-te se samo i to je to. Ljudi, hvala što ste gledali, opet gledam, vidimo se u narednom klipu. Goodbye, doviđenje, čao i prijatno i budite mi pozdravljeni. I čao.